Dobro veče svima, ja sam Kristijan Spariosu, regionalni lider za Srbiju. Večeras ću vam ja pričati o Skyway-u. Evo dok čekamo ove nedelje da dobijemo informacije o trajanju ove 12. faze u kojoj smo trenutno i prve slike i vide sa gradilišta u okolini Dubaja, lepe vesti nam dolaze sa krajnjeg istoka zemlje. Eto ono pre to par sati pre početka ovog webinara je na oficijalnom sajtu objavljena lepa ona informacija koja stiže iz Japana. Brzi vozovi, pouzdani automobili, visoke tehnologije. Japan je tradicionalno jedna od najprogresivnijih zemalja sa dobro razvijenim industrijama. Jedna od takvih industrija je transport i ovde su japanske kompanije među svetskim liderima. Sigurno znate za jednu od najpoznatijih, recimo Hitachi. Zato nije iznenađenje da je zemlja zainteresovana za vesti o saobraćaju, a posebno saobraćaju sa visokotehnološkim aspektom. Japanski dopisnici sa tokijske televizije su posjetili Inotrans sajam koji je nedavno bio održan u Berlinu i pripremili su veoma interesantnu priču u svojim vestima. Međutim, vestima je i većim delom prikazan Skyway Unibus za velike brzine, koji je bio izložen na štandu, na Skyway štandu na Inotrans sajmu. Mogu vam reći da od njih dolaze gomila lepih komentara, sve reči hvale i ono, prosto ne mogu da veruju da je ovako nešto napravljeno i da funkcioniše. U našoj Facebook grupi će biti objavljen link sa videom, znači o ovoj reportaži, a možete ga i sad na ovom linku koji ću vam postaviti, znači isto pogledati. Skyway je za mene stvarno budućnost transporta. Ja volim da kažem na početku da kriptovalute su za nas budućnost plaćanja, Skyway je budućnost transporta. I to je nesumnjivo tako. Jednostavno, cijela priča o Skywayu je krenula od gospodina Junickog, odnosno od njegove želje da reši tri velika problema u svetu. Prvi veliki problem je preterana zagušenost saobraćaja u velikim metropolama. Kao što možete vidjeti ovde, sa jedne strane imamo situaciju u zapadnom svetu, sa druge strane situaciju u istočnom svetu. Jednostavno, to je jako veliki problem ljudima koji žive u velikim gradovima. Zatim, drugi veliki problem je preterano zagađivanje životne sredine. Ekologija je svakim danom u sve većoj opasnosti, ozonska rupa je veoma osetljiva, a njeno probijanje znači, dovodi do velikih problema za život ljudi na našoj planeti. U skladu sa samim motom Skywaya, gradi Skyway i spasi planetu, oni su apsolutno zeleni i toga će se držati, da jednostavno gram fosilnih goriva neće koristiti za pokretanje ovih svojih vozila. I treća velika važnost za ovaj saobraćaj u svetu jeste i velika kvota smrtnosti, znači prilikom različitih prevoza ljudi u različitim vrstama transporta. Skyway je revolucija u transportnoj industriji, budućnost koja nam je nesumnjivo već na dohvat ruke, a ona će omogućiti da ljudi mnogo lepše žive i mnogo lakše se prevoze ka željenim destinacijama. Prevoz koji je potpuno bezbedan, potpuno ekološki i bit će jedan od najjeftinijih u svetu. Sve je krenulo od ovog čoveka, gospodina Anatolija Junickog, koji je poznati ruski naučnik, pronalazač, lider u različitim projektima, takođe radio u ruskom svemirskom programu i tvorac preko 200 patenata, od kojih je čak 100 implementirano u ovu tehnologiju.
On je krenuo 2001. do 2009. da ovu tehnologiju testira u okolini Moskve, međutim nije našao na razumevanje ljudi u to vreme od strane većinskih ljudi iz ovog područja, tako da je bio u neku ruku primoran da pokretanje ove kompanije uradi na drugom mestu i zato se krenulo sa razvojem Skyway-a iz Belorusije, jer je više sluha našao, znači, od ljudi iz ove države. Skyway je već uveliko dokazan na kompanija što se tiče ove tehnologije. Oni su već do sada dobili čak tri ove zlatne kočije i one predstavljaju priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Takođe dobili su i sertifikat ISO 9001 i sada ljudi, znači, apsolutno bezbedno mogu da se voze ovim vozilima, što recimo je omogućilo da ove godine i po prvi put iskusimo taj osjećaj kako je voziti se sa ovim vozilima, tako da na prethodno održanom Tehno-Eko Festu u Tehno-Eko Parku preko 2000 ljudi je imalo tu priliku da se provoza sa čak tri vrste vozila, Unibike-om, Unibus-om i Unicar-om. Ono što je jako bitno, svi ovi naši patenti su zaštićeni. U prvom redu tu su Kina, Japan i Belorusija. Zašto Kina i Japan? Zato što jednostavno oni vole da odmah sve slikaju, vole da iskopiraju. Prema rečima gospodina Junickog, oni mogu da fizički iskopiraju neko vozilo, ali ne mogu celokupnu tehnologiju, softver, jer jednostavno sve ovo se proučava, patentira i testira već 40 godina unazad, tako da smo sa te strane u velikoj prednosti. Takođe, zaštićen je i dizajn na američkom tržištu, znači ne postoji mogućnost da neka kompanija mimo Skyway-a i njene saglasnosti napravi neko od ovih vozila i distribuira ga. Zatim, takođe zaštićen patent i za kinesko tržište. I ono što je isto jako bitno, Skyway je ušao i u privrednu komoru Belorusije. Ovde možete videti i drugog čoveka kompanije Viktora Baburina. I na samom ulasku kompanije u Belorusku privrednu komoru, oni su svrstani u top 200 kompanija ove zemlje, što je stvarno izuzetan podvig za jednu tako mladu kompaniju. Ovde možete videti slike sa jedne od manje fabrike za proizvodnju ovih vozila. Za sada ova fabrika proizvodi nekih desetak vozila mesečno, ali kako se bude potražnja povećavala, odnosno sve više projekata bude zahtevalo veću proizvodnju ovih vozila, planira se, znači, izgradnja i mnogo veće fabrike, planovi su već ono napravljeni i ta fabrika će biti u vrednosti od preko 100 miliona dolara. Ono što predstavlja jedan od jako važnih delova Skyway kompanije jeste Tehno-Eko Park u Marina Gorka pored Minska. Ovaj demonstracioni park je veoma bitan jer ovde ljudi, znači, uživo mogu da se uvere u funkcionalnost ove tehnologije. Nekoliko delegacija na nivou gradonačelnika, predsednika, ministra transporta je bilo u ovom Tehno-Eko Parku iz različitih država i uverilo se u mogućnost, znači, uspostavljanja ovakvog transporta u bilo kom delu sveta ili bilo kom gradu i da jednostavno ova tehnologija funkcioniše na jako dobar način. Takođe, za nas investitore,
je jako bitno da znamo gde naš novac odlazi od kupovine akcija ove kompanije. Recimo u Techno Eco Park u Marina Gorka je već investirano oko 350 miliona dolara. Pored investicija u izgradnju Techno Eco Parka, novac odlazi na prezentovanje Skyway-a na velikim sajmovima i naravno na plaćanje ljudi koji su zaposleni u ovu kompaniju. Što se tiče Techno Eco Parka, planira se da bude još pet ovakvih parkova, jer jednostavno da se omogući ljudima da ne moraju da prelaze sa jednog kraja sveta na drugi kako bi uživo videli ovu tehnologiju, dok se ne izgradi, znači, u nekim drugim državama. Tako da se planira izgradnja, pored ovog Techno Eco Parka u Marina Gorka, još na pet lokacija, a to su Kanada, Izrael, Indija, Indonezija i Slovačka, što će još više ojačati kompaniju i dati mogućnost ljudima da se iz bilo kog dela sveta, znači, uvere u funkcionalnost ove tehnologije. Skyway prevoz se može podeliti na dve velike grupacije, a to su vozila za prevoz ljudi u gradskim i međugradskim varijantama, pa ovdje imamo, znači, Unibike, Unibus, Unicar vozila, i imamo vozila, znači, za transport materijala šljunkovitog, tečnog ili europaleta. Oni su jako bitni zato što to omogućuje veoma lako snabdevanje sirovina potrebnim livnicama ili fabrikama i isto tako njih distribuciju gotovih proizvoda na željene destinacije. I sa druge strane, jedan jako zanimljiv deo projekta jesu i veštačke luke, koje omogućavaju da brodovi koji prevoze različite proizvode se ne zadržavaju previše dugo u lukama, što utiče na povećanje cene vrednosti tih proizvoda koji se distribuiraju na taj način. Što se tiče Unibike-a, on stvarno ima fantastične specifikacije i njegova potrošnja energije je bukvalno na granici mogućnosti, što je u par slučajeva bilo prosto neverovatno i za samog Elona Muska, koji nije verovao da to jeste moguće, ali sama konstrukcija ovih vozila, znači, omogućava da se kreću na ovako velikim brzinama pri veoma malom utrošku energije. A samim tim omogućava se i prevoz velikog broja ljudi za jako kratko vrijeme. Pa tako, recimo, u toku jedne godine može se prevesti čak 60 miliona ljudi, odnosno 5 miliona ljudi mesečno, 150.000 dnevno, 7.200 po satu i oko 120 putnika u toku jedne minute u vozilima, znači, koje mogu biti od 1 do 7 putnika. Dok, recimo, Unibus ima malo veće kapacitete i naravno njegov utrošak energije je malo veći, ali to omogućava daleko više ljudi u mogućnosti da se prevezu ovim vozilom, tako da se brojke kreću od 365 miliona ljudi godišnje do čak 840 putnika po minuti. Zatim imamo tu Unicar vozilo sa 18 sedišta, odnosno 18 putnika koje mogu da se prevezu.
Yunin Wind je jako interesantno vozilo. Mi nismo imali prilike u Tehno Eko Parku da ga vidimo kako se kreće, ali je to na naše iznenađenje bio barem izložen da ga možemo videti. Ovo je vozilo isključivo za dve osobe. I ja mislim da kako se bude Transnet mreža proširila globalno, ljudi će znači biti u mogućnosti da kupe ili rentiraju ovo vozilo i da ga koriste za sopstvene potrebe. Ono što je srce svih ovih vozila jesu ovi elektromotori i točkovi u isto vrijeme, koji su toliko pedantno napravljeni i po ideji koje je Junicki već koristio ranije u rover vozilima u svemirskom programu, do nekoliko nanometara preciznosti su rađene. Ono što je jako bitno, nema prenosa energije i samim tim nema velikog gubitka energije. Što se tiče pruga, one su isto tako jako dobro osmišljene, dugotrajne, sa vrlo jednostavnom konstrukcijom. Imamo znači čeličnu glavu, telo ispunjeno betonom i gumom, unutra 240 čeličnih sajli koje daju elastičnost i čvrstinu, a dole se nalaze cevi za širokopojasni internet i električnu struju. Ono što je jako interesantno jeste i ovaj tip fleksibilnih pruga koje su izuzetno tanke, i to je jedan od posljednjih patenata gospodina Junickog. Nova legura čelika i ove pruge su toliko značajne zato što su izuzetno tanke, debljine recimo jednog našeg pametnog telefona, ali zato imaju mogućnost da se postave na rastojanjima od 7 km. U početku se planiralo ovakav jedan tip pruga na razdaljinama od 500 do 2000 metara, ali sa ovom novom tehnologijom ova mogućnost je povećana na čak 7 km i ovaj vid pruga će se koristiti u projektu za Dubai, odnosno za međusobno povezivanje zgrada koje se nalaze na veštačkim ostrvcima u Dubaju i Abu Dabiju. Ova vozila su stvarno urađena do krajnje perfekcije. Jednostavno imaju sopstveno napajanje u slučajima nestajanja struje, tako da mogu bez problema doći do naredne stanice. Takođe imaju svoj GPS, Wi-Fi uređaje, a ono što je jako interesantno, imaju jedan sistem veštačke inteligencije koji može da prikuplja podatke i slike iz okoline i da na veoma brz način pošalje to u centar, što stvara neki prikaz i samom vozilu. Kao što može da se vidi na oficijalnom sajtu vezano za ovaj članak, gde bukvalno kamera razaznaje znači situaciju kada je neki objekat unutar putanje ovog vozila ili ne, čime se znači ono povećava bezbednost kretanja ovih vozila na veoma visok nivo. Kada se krenulo sa razvojem automobilske industrije, nije se toliko uzimalo u obzir neki otpor vazduha, jer jednostavno vozila su se kretala nekom brzinom od 60 km na čas i bilo je potrebno neki 30% snage da se savlada otpor vazduha. Sada je priča sasvim drugačija, sada se vozila kreću i preko 300 km na čas i potrebno je neki 90% snage da se utroši zarad otpora vazduha. Ja recimo volim da na početku svake sezone Formule 1 pratim šta je to došlo na promenama na bolidima po pitanju aerodinamike.
Što se tiče naših vozila, jedan veoma važan faktor koji utiče na to zašto se ova vozila kreću ovako brzo po veoma malom utrošku energije, prvi bitan razlog je što se ova vozila nalaze na visini. U gradu od 3 do 15 metara, izvan grada do 30 metara, a druga važna činjenica jeste da su ova vozila aerodinamički perfektno dizajnirana, tako da imaju indeks otpora vazduha svega 0,05. Oni su u obliku krila, odnosno sa ovim izduženim repom, što dovodi da se ne pojavljuje kobitl vazduha pozadinski, koji vrši taj veliki otpor kretanju vozila. Tako da recimo aerodinamičnije vozilo sadašnjice Bugatti ili Bentley imaju indeks otpora vazduha 0,2, što je u poređenju sa Skyway vozilima drastična razlika, i ova vozila se, kao što se zna, kreću po zemlji. Skyway tehnologija je vrlo prilagodljiva različitim terenima, tako da se može ono postaviti na različitim sredinama, čak do 35 metara dubine, da li su to jezera, uvale. Zatim u klisurama i kanjonima, ovo je iz recimo projekata planiranih za Južnu Ameriku. Da li je ova situacija više bezbedna za onaj kamion na ivici stene ili za ljude koji se voze u ovim vozilima? Mislim da je odgovor veoma lak. Takođe meni veoma draga slika gde se vidi da ova vozila uopšte ne remete životnu okolinu. Jednostavno, to je bilo i spasonosno rešenje za Australiju, jer kao što znate, veliki broj kengura ili konjića gubi živote, znači, u tim predelima zbog različitih kamiona koji tamo prolaze. Takođe, u severnim krajevima bukvalno mesečno gine preko 200 irvasa i jelena od obične železnice, jer se nesrećno nalaze na putu koji prolaze kroz šume ili rezervate. Znači, s ove strane, em što Skyway ne zagađuje životnu okolinu, i na ovaj način će spasiti faunu naše zemlje. Ovo je neka situacija koja će biti u gradovima kada se krene sa komercijalnim širenjem ove tehnologije. Jednostavno, ova vozila uopšte ne utiču na promet drugih vozila, i ono što je jako bitno da ljudi znaju da ova tehnologija ne ulazi sa ciljem da izbaci neki sadašnji način prevoza ljudi, već jednostavno da na mala vrata reši ova tri velika problema. Da li će vremenom postati konkurentna? Pa sigurno da hoće, ali ipak se mora misliti, znači, na dobrobit svih ljudi na ovoj planeti. Takođe, u poređenju sa drugim načinima prevoza, Skyway vozila su veoma otporna na različite vremenske prilike, zarad recimo klasične železnice koja je nemoćna prilikom velikih poplava ili talasa, tako da Skyway vozila mogu da izdrže, znači, i talase do 25 metara visine, tajfune i tornada, kao i 9 Richtera zemljotres. Ono što je isto jako bitno, ova tehnologija je veoma laka što se tiče izgradnje. Jednostavno, izbuše se dve rupe i ovi stubovi nosači se veoma brzo i lako postavljaju. To je jako bitno da se već zagušeni saobraćaj u nekim gradovima
ne zaguši još više prilikom izgradnje. Što se tiče napajanja ovih vozila, znači, energija dolazi iz obnovljivih izvora energije. To su solarni paneli i vetroelektrane. I ta, znači, opcija će biti ponuđena u svakom projektu, znači, koji se bude gradio. Skyway tehnologija je vrlo primenljiva na različite načine, tako da jednostavno transportni vid se može ugraditi u bilo koje magacine i jednostavno viljuškar, znači, ubaci ove palete u vozilo i one nastavljaju, znači, na potrebnu destinaciju. Takođe, vozila za transport šljunkovitog ili tečnog materijala u toku kretanja, znači, mogu da iskipuju taj materijal, a kao što sam već rekao, znači, isto se mogu implementirati unutar neke fabrike ili livnice i da tu fabriku ili livnicu snabdevaju sirovinom ili da distribuiraju, znači, gotovi proizvod. Takođe, ova vozila, pored prevoza ljudi na određenu destinaciju, omogućavaju i kompletan, znači, ugođaj i uživanje prilikom transporta. Tako da, eto, recimo, Balint i ja smo pri našem prvom odlasku u Tehno Eko Park imali prilike da sedimo u ovako jednom sportskom unibajku koji omogućava, znači, da prilikom vožnje se bavite i fizičkom aktivnošću i time, znači, omogućite da vaš prevoz bude i jeftiniji. Takođe, važan deo Skyway projekta jesu i veštačke luke. One su jako dobre jer su veoma brzo mogu izgraditi za nekih 3 meseca, a omogućavaju, znači, brodovima da se ne zadržavaju dugo u lukama, jer Unitrack i Unicar vozilima brodovi se mogu istovariti i natovariti za manje od 24 sata i onda mogu nastaviti dalje, a to neće uticati na povećanje cene proizvoda koji ti brodovi prenose. Ako se uzmu 4 veoma važna faktora za svaku saobraćajnu industriju, to su iznos izgradnje, iznos održavanja, zagađivanje životne okoline i mogućnost saobraćajnih nesreća. U poređenju sa modernom železnicom, kao što su recimo kineske i japanske železnice na magnetno polje, klasične železnice ili neki drugi vid prevoza, Skyway je u sva 4 bitna faktora na najnižem nivou, što ga stavlja vrlo konkurentnim u odnosu na druge vidove prevoza. Zatim, jako zanimljiv deo projekta jeste i povezivanje ovih zgrada na veštačkim ostrvcima. Ovo je jedini način povezivanja putem Skyway tehnologije i ovih vozila, a sa pronalaskom, znači, ove nove legure, ovaj vid je još više olakšan i omogućena je, znači, mnogo veća razdaljina. Takođe, u Skyway projekat spada i cargo dron. Jedna zanimljiva stvar koja će se vremenom, znači, prodavati drugim kompanijama koje se bave prevozom različitih proizvoda, jer ova bespilotna letelica ima mogućnost transporta od čak 1,5 tonu, a Skyway će koristiti kargo dronove u situacijama gde, recimo, stubove nosače ne mogu da se postave na određenim predelima sa standardnom motorizacijom, već jednostavno će ovaj kargo dron nositi te stubove gde je to potrebno i oni će ih, znači, postavljati. Takođe, tu spada i Unimobil za invalide. Ovo vozilo je predstavljeno na skorašnjem sajmu u Rusiji. Imalo je veoma lepe pohvale od strane velikog broja ljudi
I jednostavno i meni je ovo jako bitno, jer vidim da Skyway ne samo što brine o prirodi, već brine i o ovim ljudima, kojima će na ovaj način biti omogućeno da mnogo lakše se kreću u svom gradu, jer sa ovim vozilima imaće priliku da sami rukovode ili čak u kombinaciji sa još jednom osobom ili sa, znači, normalnom osobom. Tako da je to veoma ono dobro i ova vozila naravno će biti na električni pogon isto. Prvi put se Skyway predstavio na InnoTrans sajmu u Berlinu, kada je izložio samo dva vozila, Unibike i Unibus vozila. Ove godine smo ponovo imali, znači, predstavljanje Skyway-a na ovom sajmu. Ovo je veoma značajan sajam zbog toga što je svetskih razmera i ne može bilo koja kompanija da prisustvuje ovakvom sajmu, jer prolazi vrlo rigoroznu kontrolu. Ono što je meni bilo veoma zanimljivo jeste da, recimo, druge kompanije kao što su Siemens ili Hitachi, jednostavno morali su da privuku ljude na svoje štandove različitim sitnicama. Skyway-u to uopšte nije bilo potrebno. Mi smo bili zadnji dan održavanja sajma, a ljudi koji su radili na štandu Skyway-a su već prvog dana potrošili, znači, sve flajere i non stop je, znači, čak i zadnji dan kad smo mi bili, bila jako velika gužva na štandu. To mi je stvarno bilo ono veoma drago, jer to pokazuje, znači, veliku zainteresovanost ljudi za ovu tehnologiju. Skyway je imao predstavljanje dva vozila. Jedno je bilo na polju, to je ovo vozilo, Unicar, kojeg smo sada imali prilike da vidimo bukvalno iz svih uglova. Kada smo bili u Tehnoeko parku, ljudi su imali mogućnost da se provoze njime veoma kratko, a sada su, znači, mogli da sede, da se slikaju, da ga vide, znači, na miru iz svih uglova. Ono što je bio dragulj bukvalno celog sajma jeste Unibus za velike brzine. Meni veoma, znači, lepo vozilo, jedno od najlepših koje postoji u celoj paleti Skyway vozila. Fenomenalno sam se osjećao dok sam sedeo na ovim sedištima, koja mogu da se podešavaju i po visini i po zagrevanju sedišta, masaži koja može da se uključi. Stvarno, vozilo je fenomenalno odrađeno i jedva čekam da ga iskusim, znači, i u samoj vožnji kao i ona ostala. Nakon InnoTrans sajma, Skyway se predstavio i u Džakarti, Indoneziji. Tamo su Viktor Baburin i Sergi Sukodajev predstavljali Skyway. Isto je bila jako velika posjećenost, velik odziv ljudi na štandu i veliki projekti su se sklopili nakon tog sajma. Krajem prošle godine je bio i veliki transportni sajam u Rusiji. Nedvedev je bio sa svojom delegacijom, tamo su Sergej Sibirjakov i Viktor Baburin predstavljali Skyway i nakon toga, posle par dana, i sam Junicki je otišao za Kremlj, gde je imao nekoliko prezentacija, tako da očekujemo velike projekte iz Rusije, koja, kao i većina država, ima jako veliku potrebu za ovom tehnologijom. Zatim, sajam transporta u Australiji, Austrail Plus, takođe veoma lepo je prihvaćen Skyway na tom sajmu.
dosta ljudi je bilo na štandu isto. I nama najbitniji Dubai sajam budućih gradova, koji se održao od 9. do 11. 4. ove godine. Zašto je nama toliko bitan? Zato što su se tu pojavili ljudi koji su videli, znači, koliko je ova tehnologija jedinstvena i bukvalno zbog čega možemo reći budućnost transporta, što je dovelo da grupa velikih investitora investira 25 miliona dolara, čime smo mi napravili skok iz 10. u 12. fazu. I na tom sajmu je Viktor Baburin držao glavnu reč i predstavio ovu tehnologiju. Nakon toga isto to uzrokovalo da se u ovoj državi krene i sa gradnjom u komercijalne svrhe, tako da eto sad jedva čekamo, znači, da dobijemo ove prve slike i videe sa gradnje koja je krenula. Australija planira preko 40.000 km Skyway deonica. Junicki sa Rod Cookom je u stalnim pregovorima i čekaju se i prvi, znači, projekti što se tiče ovog dela zemlje. Turska takođe ima jedan mali projekat od 10 miliona dolara. Ona želi da napravi jedan veliki skijaški centar u regionu. Ova tehnologija će biti način kako će se turisti, znači, od podnožja planina prevoziti na vrhove gde će se nalaziti ti hoteli. Ovde je interesantno da se zna već neka cena prevoza, negde oko 3 dolara će biti cena te karte, što znači da će povrat kapitala za ove privatne investitore koji su investirali za ovaj projekat biti oko 7 godina, što je izuzetno, jer sve ispod, znači, 10 godina je izuzetno dobra investicija. Imamo zatim Dubai, spomenuti projekat od 1,5 milijardu dolara, znači, za povezivanje ovih zgrada na veštačkim ustrvcima. Indija, naše najveće tržište, Viktor Baburin je rekao da ako Skyway odradi samo 10% potreba Indije, bez problema 5 do 6 godina, znači, mogu se isplaćivati dividende, a gde je ostali deo sveta. Indija, znači, tri velika projekta u vrednosti 926 miliona dolara, povezivanje gradova Hazarba-Granči, zaposliće preko 1000 ljudi, što su objavili u svojim novinama, to je deonica od 129 km. Takođe, junitski linearni gradovi, junitski dobio tu plaketu sa jednog od njihovih predstavljanja. To je isto jako bitno, zato što Indija želi preko 90 ovakvih gradova, stanovništvo iz zagađenih i siromašnih delova da prebaci ovakve gradove. Ovo je skinuto sa sajta vlade Indije, gde možete vidjeti, znači, gde je račitom bojom obeležen, znači, grad koji će imati određen broj stanovnika. Takođe, isto jedan zanimljiv projekat je projekat za Dalaj Lamu, čoveka koga posećuju hiljade ljudi svake godine, ali put do njega je veoma težak, tako da se planira, znači, izgradnja za povezivanje Kangar aerodroma sa njegovom kućom. Vozila i tehnologija je spremna, samo se čeka, znači, da se odobri od strane vlade u tom gradu. Ovo su neke potrebe u svetu: Evropska unija 60 milijardi dolara, zatim Australija 80 milijardi dolara, Rusija 4 milijardi, ali mislim da sad posle ovih sajmova koji su bili, da je ta vrednost i uvećana. Bolivija, Brazil, Urugvaj, Južna Amerika ima veliku potrebu za ovom tehnologijom. Vijetnam, koji je u neverovatnoj ekspanziji sad u posljednje vreme, i veliki projekat za Emirate 5 milijardi dolara koji će se otplaćivati na 6 godina.
Takođe tu su i evropske države Slovačka, Mađarska, Kazahstan, Italija koja sprema veliki broj projekata i naravno Nemačka i Švajcarska. Švajcarska projekat San Bernardin, zamena postojanće ove žičare sa ovom tehnologijom, projekat koji je isfinansiran i koji uskoro isto treba da krene sa izgradnjom. Investiranje u ovu tehnologiju je na početku bilo veoma teško. Junicki je pokušao novac da dobije od banaka ili privatnih investitora, ali naravno oni su tražili da li ova tehnologija već negde postoji, da li je to sve moguće. Na početku to nije moguće izvesti ne samo za SkyWay, nego za bilo koju mladu kompaniju koja kreće sa nekim radom, tako da se moralo naći neki drugi način da se dođe do početnog novca. To je princip crowdfundinga i crowdinvestinga. Ovo je princip, moderan način prikupljanja početne investicije. Ovo nije pronašao SkyWay, već jednostavno ovo koriste različiti ljudi koji imaju neku odličnu ideju koju žele da plasiraju ili mlade kompanije. Tako da na ovaj način Junicki je uspeo da prikupi novac za početak razvoja SkyWay projekta i koji se ispostavio kao dobro rešenje, i na ovaj način mi, mali i veliki investitori, investiramo u razvoj ovog projekta, a za uzvrat, znači, dobijamo akcije ove kompanije po jako dobrom diskontu. Što se tiče diskonta, mi smo sada u 12. fazi od 15 koliko postoji. Ono što je jako bitno da se zna, znači, da prilikom svake promjene faze diskont se smanjuje, cena paketa ostaje ista, ali broj akcija koji taj paket donosi se znatno smanjuje. Tako da smo, recimo, kada smo prešli iz 10. u 12. fazu, imali pad diskonta od preko 60%. Što se tiče sadašnje situacije, znači imamo Inotrans paket koji je dobio ime po Inotrans sajmu, koji u ovoj fazi sada na prvu investiciju od $1000 donosi 45.000 akcija. Kada se investira ponovo $1000 u periodu od više od 30 dana i u okviru iste faze, dobija se 55.000 akcija, a treći i svaki naredni put, dogod je ista faza i period između jedne i druge uplate nije veći od 30 dana, dobija se 65.000 akcija. Zatim imamo sljedeći paket, brzi start, koji iznosi $600 i donosi 27.000 akcija. Ako se iskoristi mogućnost da se ovaj paket plati u dve mesečne rate po $300, tada se dobija ova baza od 21.000 akcija. Zatim imamo pakete za veće investitore od $5.000 do $50.000, odnosno 300.000 akcija do 3,5 miliona. Isto ove pakete, znači, možemo otplatiti i na rate, na 10 mesečnih rata, ali tu je, znači, malo manji ovaj diskont i naravno malo manji broj akcija se dobija sa ovim paketima. Najpopularniji paketi su Start, Senior, Steady i Business, paketi koji su isto na mesečno otplaćivanje, tako da imamo, znači, Start paket koji iznosi $250 i on donosi 7750 akcija, Senior paket $500, 17.500 akcija, Steady $1000, 40.000 akcija i Business $2000, 86.000 akcija. Ovi paketi pružuju mogućnost, ako se iskoristi na početku, da se prva rata plati duplo, u slučaju Start paketa to je $50, Senior paketa 100, Steady 200 i Business 400, tada se, kada se otplati ceo paket, dobijaju i bonus akcije za duplu prvu ratu, tako da na Star paket je taj bonus od 750 akcija, Senior 2.500 akcija, Steady 5.000 i Business 10.000 akcija.
Takođe postoji mogućnost, znači, uzimanje jednokratnih paketa iz tablice od 15 dolara do 150 hiljada, ali ja za neku vrednost do nekih 2000 dolara preporučujem da se uzmu iz prethodnih paketa, jer oni su sa većim brojem akcija i mnogo boljim diskontom, ali znači kako god ljudi žele, znači imaju i ovu opciju. Kada se otplati ceo paket, prvo se dobije znači sertifikat od Skyway Capitala sa potpisom Evgenija Kudrašova, a kada se prebace akcije u holding, tada se može znači naručiti iz vašeg back office-a ovaj konačni sertifikat, gde kao što možete vidjeti znači stoji da na prvom danu izlaska Skyway-a na berzu startovat će se sa vrednošću od 1 dolarom po akciji. Sad se već zna znači, da Skyway izlazi na londonsku i tokijsku berzu, sve preduslove znači, izlaska na berzu imaju ispunjene, imaju svoj broj i sve potrebne znači, administrativne stvari koje su potrebne su odrađene. Jednostavno čeka se znači, da se završe ovih 15 faza i da podloga ovim akcijama bude u par znači, projekata, da li u već završenih ili u toku izgradnje, jer jednostavno to će dati još veću stabilnost i kompaniji i našim akcijama. Eto, toliko od mene za večeras. Ono što bih još hteo da najavim, znači 23. Imamo prezentaciju u Subotici, a 24. u Novom Sadu. Nadam se da ćemo se ono videti na tim prezentacijama. A što se tiče sad još ovih pitanja, samo da vidim. Zašto nema više opcije za poslati pozivnicu nekome da se učlani?